Sad će da igramo igricu Geometry Dash i počinjemo. Sam isključio. To isključim. Ja sam prvu rundu prešao. Imam to 100. Drugu imam isto. Treću treću sam osamnaest. To imam 18. Ja još nisam prešao treći. Sad ću probam da pređem treći. Evo, polako igram. Igram ja tu polako. Pozdravujem Mirsada, najboljeg snimatelja. Pozdravujem Tinu Stanković, Danijelu Stanković, moje sve drugare koji me gledaju. Evo, treće mogu, idemo malo na... Idemo na sedmi najjače. Tri. I to, brate, nevjerovatno. Malo mi koči. Ovo je neka reklama za neku pesmu. Samo da isključim. I jebe. Geometry Dash sam. Sad ću da isključim. Sad ću da igram. Samo da im tu igricu. Koje je. Piano 2. To ću da igram. I posle se postavim na YouTube. Da mi date like. I da me pratite. Evo uključujem piano. Moja cesta je prešla 100 i nešto. I krenemo u piano 2. Kako ja to igram? Šampion sam. Ne mogu dobro da igram, polako igram, da bi, ne mogu od ruke, vidite. Uzao sam. I ne mogu toliko da igram brže. Ali istrpit ću nekako. A sutra možda ću da snimam kako radim sklekove. Ako vam se sviđa da radim sklekove, ja ću da radim.
3 zvezdice. Sad ovo neki par skupnije. 25. Opet. 190. 200. Ovo je Piano 2, dobra igrica. Moj drug pozovem Jovana, on naš kako rastura tu. Evo ga sam jednu krunu. $322. Dobro. To je to. Doviđenja. Sada postim samo na YouTube i doviđenja.